uzburkao je javnost kada je pitao ministra prosvete imali za njega mesta u školi. Sada je pokrenuo novi talas kada je napustio i poziciju profesora na zameni u jednoj niškoj gimnaziji. O njegovim problemima, ali i problemima zapošljavanja u prosveti i zapošljavanja mladih generalno, razgovaram sa Milanom Petrovićem, predsjednikom Udruženja građana Nauči me. Milan, je dobrodošao u studiju Južnih vesti još jednom. Bio Hvala si, ti na pozivu. Baš smo pričali da si bio već i ranije i nekim drugim povodima. Evo sada ova prilika ne baš tako, da kažemo, lepa. Dao si otkaz, napustio si dakle gimnaziju Svetozar Marković gde si prethodnih godina radio kao profesor na zameni. Je li to neki epilog svega što se dešavalo prethodnih meseci, o čemu je javnost već i detaljno upoznata? Pa, znaš kako, to je deo epiloga. Mm-hmm. I moram da te ispravim, moje pitanje ministru nije bilo da li za mene ima mesto. Mm-hmm. Pitanje je bilo ima li mesto. Mm-hmm. Iako ima gde. Moje pitanje zapravo, baš zbog toga što nije samo individualno, i ono, mojim otkazom i prestaje da bude individualno pitanje, je pitanje koje je upućeno, ja mislim, svim ljudima koji se bave obrazovanjem i koji obrazovanju u Srbiji misle dobro. Naprosto, na koji način se stvara mesto za nove i mlade ljude u obrazovanju, da li su oni potrebni, gde, kako? Znaš kako, ako pokušavamo da dođemo do posla i da damo svoj maksimum u društvu, onda bi bilo fair da znamo da za stolom igramo istu igru. Nije u redu da, kako ti kažem, svi vi za stolom igrate tabliče, ja čekam da dobijem remi. Zar ne? Dakle, pravila bi trebalo da budu, kao i kriterijumi, jasna, transparentna i jednaka za sve. Hajde da pričamo malo o tom procesu od završetka studija do potencijalnog ulaska negde u neku obrazovnu ustanovu gde bi mlad profesor trebalo da počne da radi. Koliko ja znam, procedura je takva da se ljudi prijavljuju na konkurse koji su dostupni preko Nacionalne službe za zapošljavanje. I uglavnom ono što sam ja viđao poslednjih godina, ti konkursi su baš za zamenu, tako? To su mesta na zameni, ono što si ti radio. Poslednjih godina, da. Znači od 2013. Da. Ako ne i ranije. Šta se zapravo desilo? Verovatno ljudi ne znaju, ali to je sada jedan mali prozor u ono, behind the scenes prosvete u Srbiji. Dakle, pojavom zabrane zapošljavanja prioritet se dao ljudima koji su tehnološki viškovi. Mm-hmm. Dakle, to su ljudi u čijim školama je zbog manjka dece izgubljeno neko odeljenje, stvorio se manjak časova. To su ljudi koji su zasnovali svoj radni odnos za stalno i koji imaju pravo da rade. Ja se sa tim apsolutno slažem i oni su takozvana A lista. Dakle, oni imaju apsolutni prioritet. Što znači da ako su u nekoj školi pojavi višak časova, ti dođeš, kažeš ja sam tehnološki višak, dolazim iz te škole i po zakonu bi trebalo da ti imaš prioritet. B lista sastoji se od ljudi u obrazovanju koji su zasnovali radni odnos za stalno, ali ne sa punim fondom časova. Pošto država plaća pune poreze i doprinose za takve ljude, prioritet se daje njima odmah posle tehnoloških viškova, zato što bi oni trebalo prvo da dopune svoju normu. Jasno ti je da takvih ljudi, i pratili ste, ima dosta, i to jeste jedna nesrećna okolnost, ali te dve grupe zajedno čine, kako da kažem, već dovoljan pritisak na to da mladi ljudi nisu toliko potrebni našem sistemu obrazovanja. Već nekoliko godina i ministar Šarčević, a posle njega i gospodin Ružić, govorili su o tome kako će se ukinuti zabrana zapošljavanja, bar u obrazovanju, da ona čini zapravo loše stvari za sistem, ali nije napravljen jasan kriterijum o tome kako ćemo primati mlade ljude u stalan radni odnos kada se konkurs za tako nešto pojavi. Ja zaista ni u jednom trenutku, samo da to kažem, nisam želeo niti očekivao da sad ministar pozove pa da kao stvori mesto za mene, niti šta, to na kraju krajeva ne bi bilo niti zakonito, niti pošteno, niti fair. Ali ono što takođe, čini mi se, nije fair i pošteno, jeste da postoji to da svaka škola može da donese sopstveni kriterijum, a ako ga ne donese, da je to, tako reći, na volju direktora. Jasno. Kriterijum je ono zbog čega smo se okupili danas ovde. Ti si i u svojim tim obraćanjima javnosti preko društvenih mreža, kasnije u razgovoru sa medijima, upravo ukazivao na taj problem. Kriterijum nije jasan i nisi dobio odgovore od nadležnih na osnovu čega si ti odbijen, a neko drugi primljen, ako sam dobro sve razumeo. Tako je. Taj slučaj je zanimljiv samo zbog toga što je paradigmatičan. Dakle,
ti se prijaviš u godini u kojoj si najbolji edukator, u školi u kojoj si već zaposlen, na javni konkurs oglašen u Nacionalnoj službi za zapošljavanje i, kako da kažem, prijaviš se sa svim onim što si radio, pobedi neki drugi kandidat, to je u redu, ali ti dobiješ rešenje u kome nema objašnjenja po kom kriterijumu je ta tročlana komisija izabrala kandidata koga je izabrala. Ti onda zapravo nemaš našta ni da se žališ, jer, kako da kažem, ako se ti i ja poredimo, možda sam ja viši od tebe. Mm-hmm. Ako je to osnov poređenja, onda ćemo stati lako jedan pored drugog i reći, ej, vidi, jeste tako ili nije tako. Ako kriterijum nije rečen, onda ja ne mogu da se žalim, jer ne znam na šta se tačno žalim. I onda žalba bude odbijena na potpuno isti način. Mm-hmm. I da ne bi zbunjivali ljude žalbama i pravnim stvarima. Ako direktor postavlja dva člana od tri člana komisije, ako škola nije iskoristila svoje pravo, ali ne i obavezu, da uvede kriterijume, i direktor onda odluči o žalbenom procesu, a tebi ostaje samo sud, onda se postavlja pitanje kako se uopšte ulazi u školu i da li škola zapravo vlasništvo direktor. Da, direktor ima očigledno veliku autonomiju u tom celom procesu, tako? Ja bih rekao preveliku. Uh-huh. A gde je tu uloga školskog odbora? Pa, u mom slučaju, školski odbor, mislim, na savet moje advokatice, mi smo se, kancelarija Ranđelović, eto, i ja dogovorili da ne mimoiđemo ni njih i napisali smo žalbu njima. Dakle, školski odbor bi trebalo da je u strukturi iznad direktora, on je taj koji ga postavlja, direktor njemu pruža odgovore na sva pitanja, dužan je da podnosi izveštaje. U mom slučaju, školski odbor je posle sastanka i koliko sam čuo vatrene debate, doneo odluku da je da se proglasi nenadležnim. I onda se time produbljuje moje pitanje. Ako ni školski odbor, koji je sačinjen od ljudi iz lokalne samouprave, roditelja, nastavnika te škole, nije nadležan, onda se postoje pitanje pa ko je zapravo nadležan. A s druge strane imaš i ćutanje ministra, koje je možda iznad svih, onako makar po hijerarhiji je iznad svih, a nema nikakvog odgovora na sve to. Pa, znaš, ni zvaničnog, ni u medijima. Znaš kako, ja sam svestan da će najveći broj koleginica i kolega koji su mogu godišta ili su slično vreme došli u školu ili u prosvetu ušli pod sličnim ili još gorim uslovima i koji su, mislim, stotine pisama sam dobio podrške i tužnih priča gde ljudi pričaju još gore stvari nego ovo što se meni dešavaju. To samo pokazuje da mi imamo izbor. Jedan izbor je da ćutimo, pognemo glavu, pristanemo i da čekamo. Ali s druge strane, koliko će to čekanje trajati? Tako da, evo, ja sam izabrao da ne čekam. Izabrao sam da svoju diplomu, svoje iskustvo, svoju biografiju i svoj CV ponesem sa sobom, zato me i nećete potpisati po prvi put kao profesora gimnazije Svetozar Marković, pa ćemo videti. Mislim, ja sam uveren da moramo da se borimo za bolji sistem, za pravedniji sistem u kome za mlade ima mesta, jer oni itekako imaju šta da pokažu, a ja se nadam da ću doživeti da vidim tu promenu. Jasno. Pričali smo o tom kriterijumu kao problemu. Oni koji su se javljali nama, a koji su negde kritikovali tvoje izjave i tvoj nastup u medijima, ukazivali su da je koleginica koja je dobila posao za to isto radno mesto za koje si ti konkurisao, već 9 godina zapravo, ako sam dobro razumeo, tu radila ili je radila u struci u drugim školama. Dakle, ima 9-godišnje iskustvo. Zar nije to kriterijum bio, da kažemo, radno iskustvo? Ajde ovako, ja sam čitao razne komentare i kod vas i danas i na mrežama. Pre svega da raščistimo jednu stvar. Koleginica, to ste vi rekli, ja sve vreme ne želim da govorimo niti o identitetu, niti je on bitan. Ja stvarno želim sve najbolje svim svojim kolegama, pa tako i toj osobi. Nije 9 godina u školstvu, nego 7. I to je morala potpisati na jednom od dokumenata koji je obrazac ministarstva kada se prijavljuje. Ta brojka 9 došla je od demantija direktora koji je trenutno u Americi na razmeni i koji je našao za shodno da medijima saopšti da ona radi u obrazovanju 9 godina. To je jako lako proverljivo, to je javno dostupan podatak na sajtu škole, dakle ona ima 7 godina staža, a brojka 9 je fabrikovana zato što ja imam 8. Ali kako da kažem, to ne može biti jedini kriterijum, to pod jedan. Pod dva, konkurs je javni. To što je neko sedeo i radio na tom nekom mestu,
Hajde da to ovako ilustrujemo. Recimo da ti imaš devojku iz Beograda koja te jako, jako voli, a završila je srpski jezik i književnost u Beogradu na Filološkom fakultetu. Ona apsolutno ima pravo da se javi na taj konkurs, pošto je konkurs javni, da. I da dođe da se uda u Niš, to je skroz u redu. Mislim, imamo lepe momke, imamo lepu hranu. Šta fali? Da. Jel konkurs javni? Ako je javni, onda ima pravo da se javi i tek svršeni student, u mom slučaju studentkinja, koja je meni bila na metodičkoj praksi, to je sasvim u redu, i može da se javi neko ko je tu radio. Ja sam u toj školi radio od 2015. Ta koleginica je došla 2018. Duže sam u prosveti, imam bolji prosek na diplomi, ako je diploma ikome više bitna, imam veću i bogatiju i jaču biografiju. Koji je kriterijum? Da, pa to je zapravo i pitanje za direktora, mislim, i za konkursnu komisiju koja je na kraju donela tu odluku. Ali to uspostavljanje kriterijuma nameće se zaista kao glavna tema u čitavom procesu. Igrom slučaja ja sam pre XY godina također diplomirao književnosti i srpski jezik. Mogao si ti da se prijaviš. I pokušavao, molao sam, da, naravno, i pokušavao sam tada, ranije, da nađem posao u školi, naravno, i razgovarao sam sa nekim mojim bivšim profesorima, žaleći se upravo da prosto za mlade kad dođu možeš dobiješ zamenu i to je to. Onda su mi oni onako rekli sledeće ramenima, pošto su i oni u nekoliko škola zapravo da bi imali ukupan fond časova, pa kaže moraš da uđeš u taj krug. U taj krug razmena, zamena, šetanja po školama, malog fonda časova i tako dalje, da bi možda eto nekada imao sreće da zasnuješ i radni odnos na neodređeno. Da li je to recept za budućnost i poziv mladima da se školuju za zanimanja koja su negde vezana za prosvetu? Pada na pamet stih Milana Mladenovića, ovaj krug sam smislio, ovaj krug sam stvorio. I sad si ti ušao u taj krug, evo ja sam u tom krugu, dragi kolega, nisam ni znao, 8 godina. 8 godina sam ja radio u prvoj gimnaziji Bora Stanković u Nišu, posle toga u osnovnoj školi Sreten Mladenović Mika u biblioteci, nakon toga u gimnaziji Svetozar Marković, gde sam davao sve od sebe, sećamo se festivala Nauk nije bauk, to možete pogledati na internetu, radio sam časove ne samo srpskog jezika i književnosti, nego i krađanskog vaspitanja i jezika medije i kulture, vodio decu na ekskurziju, na takmičenje i sve ostale stvari. I evo, baš u godini u kojoj me je i predstavnik zavoda, i predstavnik Petnice, i predstavnik, bivši ministar među njima, izabrao za jednog od najboljih edukatora Srbije, ja ne mogu da dobijem u svom gradu, u svojoj školi 55,5% za stalno. Zato što po nekim opskurnim kriterijumima ja nisam bolji. Onda se zapitaš da li u tom krugu treba da ostaneš i koliko dugo treba da ostaneš u tom krugu. Ja sam siguran da ima fantastičnih koleginica i kolega koji su voleli da rade u obrazovanju, koji su možda i bolji od mene, koji su taj krug prosto nisu uhvatili. Ja, evo, na osnovu svog iskustva ne mogu ni da im savjetujem da se uhvate. Ja ću svoju biografiju ponuditi na tržištu rada, pa će se, nadam se, naći neko mesto. Da, zaista deluje poražavajuće da si ti već 8 godina na zamenama, što kažeš, u tom krugu, a da, eto, ne možeš doći do stalnog radnog odnosa, tako kažemo, na neodređeno. Dobro, da kažemo ovako sada, da pravimo jedan presek, malo smo dijagnostifikovali problem, ajmo da vidimo sada da razradimo malo i da radimo na rešenjima. Šta bi moglo da se menja da bude bolje? Imaš li neku ideju? Ono što sam ja, čemu sam ja sa organizacijom Nauči me rešio da volonterski pružim neko vreme svog života, jeste da probamo da sastavimo neki predlog kriterijuma koji bi mogao na nacionalnom nivou da se donese za sve škole i koji bi bio obavezujući. Dakle, trenutno po zakonu škola ima pravo, ali ne i obavezu, da formira svoje kriterijume. Moja škola, to gimnazija Svetozar Marković, da se ispravim, nije to uradila, bez obzira što je viđena za školu od nacionalnog značaja i zbog toga sve ovo. U tome nas je već podržalo Udruženje građanskih inicijativa. Imamo pregovore sa Udruženjem Roditelj. Ja se nadam da ćemo naići na saradnju i sa sindikatima i da zapravo svi koji gledaju ovu vašu emisiju mogu da se na neki način uključe i da prosto ponudimo jedno rešenje. Nije rešenje da svaka škola može bilo kako,
Svaka škola ima neke svoje specifičnosti, to se takođe može bodovati, ali meni je nejasno kako to da mi znamo tačno kako se propisuje svaki bod kada neko treba da ode na listu tehnoloških viškova, a s druge strane kada treba da bodujemo nove kandidate koji dolaze po javnom konkursu, mi odjednom nemamo pojma kako se boduje i da li kriterijumi treba da postoje. Ti kriterijumi moraju da postoje, mi ćemo pokušati da budemo konstruktivni, da ponudimo ministarstvu neko rešenje, ali u svakom slučaju ovo je početak dijaloga i jedne borbe za, ja se nadam, bolje školstvo, jer ako nam je nešto ova korona pokazala, to je da škola može da funkcioniše bez mnogo čega, ali bez nastavnika ne. Tako je, posebno ako imamo fakultete koji školuju nastavnike, školuju kadar upravo za to, a ti ljudi nemaju gde da rade. A da li bi nekako mogli da sagledamo kroz te neke planove i ideje za izmene, na bolje, nadam se, i ono što je kao javna tajna, da tako kažem, i što svi znamo, a to je da neko radno mesto u prosveti ima i svoju cenu, mislim na mito i korupciju, verovatno si čuo da se o tome priča. Ja sam čuo najrazličitije stvari, ali ja, kako da kažem, ne želim da prejudiciram ništa. Moja građanska odgovornost, i ja u tom smislu mislim da i sada držim na neki način čas građanskog vaspitanja, bilo je da ispoštujem institucije. Dakle, ja sam se uredno prijavio, ja sam sačekao da se konkurs završi, ja sam predao žalbu direktorki, ja sam sačekao odgovor na žalbu, žalio sam se školskom odboru, a sada, pošto očigledno moram da idem do nekoga koja je nadležan je Osnovni sud u Nišu. Da, znači, pratit ćemo institucije sistema. Hajde da svi poštujemo, tako je, da poštujemo ono što od institucija sistema imamo i put koji je predviđen, a na kraju krajeva niko nije zabranio da pišemo ministru, da budemo konstruktivni, da u onome što je naša struka i naša oblast delovanja delujemo konstruktivno i da damo neki predlog. Da, kako ocenjuješ tu svoju odluku da prosto daš otkaz gde si imao kakav takav posao, dakle nije za stalno, ali si bio zamena, i bio si deo, da kako smo to nazvali, tog kruga čuvenog. Da li je to hrabrost ili ludost u današnjem trenutku s obzirom na ekonomsku situaciju i na koronu i na mogućnost eto za pronalaženje posla u struci? Pa, kako da ti kažem, da li je hrabrost ili je ludost? Ja se stvarno nadam da nije ludost. Ja, ako ne verujem u to da ovo što znam da radim i ono što nosim u sebi ne vredi, onda stvarno treba da zaćutim i da odem negde drugde. Ja to niti želim, niti mogu. Srećan sam što imam podršku cele svoje porodice za svoju odluku. I kako da kažem, ja bih voleo kada ne bismo sedeli na onome što nas žulja i trpeli. Voleo bih kada bih među kolegama i koleginicama video veći broj onih koji su spremni da, ne sada da nešto dižemo glas ili da nešto sad tu protestujemo, ali da, hajde da probamo da ako već vidimo problem da ga konstruktivno rešimo. Ja sam uveren da za mlade treba da postoji prostor, da oni moraju da dobiju šansu. Baviti se obrazovanjem je jedna jako lepa, časna i čestita profesija i ako niste spremni da stanete iza svojih principa, treba preispitati da li treba time da se bavite. Jasno. Od ministra, dakle, nisi dobio nikakav odgovor na svoje probleme koje si imao sa zapošljavanjem u školi. Sada, pošto si pojasnio da krećeš neku drugu priču, verovatno će te put voditi ka ministarstvu. Pa oni jesu alfa i omega, oni moraju da vode računa o tome da sistem postoji. Da li očekuješ da će sada biti drugačije u smislu komunikacije sa ministrom i zašto bi bilo drugačije? Mislim, ja sam dovoljno puta bio ovde da si već istekao lično iskustvo toga koliko sam uporan. Ja ne mogu da se bavim ničim drugim osim obrazovanjem, a ne želim da se bavim njime bilo gde drugde nego u Srbiji. Tako da, eto, srećno mu bilo. Ja ću svakako zvati, ja ću svakako pokušavati da stvorim nekakav krug podrške i ne za sebe, nego za sve one koji sada studiraju nastavničke fakultete, pedagoške fakultete, da pokušamo da stvorimo bolji sistem za njih i samim tim bolje školstvo za svu našu decu. Hvala ti na gostovanju i nadam se da ćeš uspeti u tome. Hvala tebi. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.